Pozdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu, a danas kao što vidite po naslovu klipa, došao sam do 8000 trofeja. Ja sam se malo boostovao za nekih možda 2 sata, ne, možda sat, nebitno, još ovih 100, ali nije ni bitno. Pozdrav za klub. I sad ću da vam pokažem. Boostovao sam još 2 bravlera na 500 trofeja, to jest jednog, stvari 2, Rosu i Shelly sam danas. Pa i per to već znate. Da, dobio sam Bibi, sa njom sam došao do 15. ranka. I da, danas ćemo igrati sa Bullom, on mi je sljedeći brawler na 500 trofeja. Tako da, hajde da krenemo u prvi game. Dobro, ja za ove kao prijatelje imam Leona i Barleya. Oni imaju Bibi, Barleya i nisam vidio koga. I Dynamite, ovo će biti već malo teži game. Dobro, ovi se spavnuju kod mene, šrafi. Mislim, pa da, tako se kaže. Dobro, ovaj Dynamite je u stvari baš dobar u cijelu. Ali dobro, bitno samo da ja imam health da izdržim to. Je to? Ovdje su gotovi. Bukvalno ovo, tek sam sad umro. Nama je ovaj 14. level, tako da mislim da ćemo da skinemo nekih 40%. Bilo bi dobro. Pa da, PD 66%, što je dobro. Samo ne smemo da im damo sad da dođu do... Ne smemo da im damo da dođu sad do 10 šrafica. Mislim da će, da, oni lako dolaze do 10. Sad će već biti malo teže za nas. Sada nekako ovaj Barley će valjda da nam pomogne. Ali Leon, čuo sam kako spalio super i sad ih oni pada. Valjda neće da nas povede. I jao! Kako ovo moguće. Svaka im čast. I Bibi, i Barley, a i Dynamite. Nema veze. Sada ćemo malo solo. Znate već. Idem na ovog Franka, ali da, kao i svi, on neće kutiju. Ovo je Frank malo, ne znam šta radi. Ali, dobro. Ne dolazi Bibi. Jao. Kako sam, jao, ja sam pomislio da mogu iz 3 šata. Daaa. Hajde, idemo u drugi game, to jest. Za danas, onda čekaj. Sad čekat ću ovog El Prima.
dobar je. Ne, nije dobar, ja sam loš. Dobro. Sad je napunila ulti, što je baš loše. Morat ću sad ovako da se štekam. Ja. Kao što vidite, svi se štekaju i ja sam opao sa trofejima. Ne možda se kažeti. Idemo malo na ovu mapu Snake Prairie, ili kako god se to čita, nebitno. Izvinite što nije bilo klipova dugo, ali baš tako, da. Super je što oni imaju Jesse, pošto ima ulti, a beskoristno je. Mislim, za ovu mapu. Tako da, super za nas. Sad smo ih već ovdje odvalili. Vodimo 10-2, što je odlično. Mislim da do sad u jednom klipu nisam ovoliko gubio. Ne znam da što sam ovo radio. Ovdje sam sada video bola i sve jedno idem u napad i baš sam otišao u napad. Ja sam tamo pomislio da ću da pobedim nešto, ali da, nisam, to jest ne pobeđujem. Četrnaest, šestnaest je, tako, mislim za sad, tako da, da, ovo je baš super. Oni vode, 30 sekundi do kraja i, da, ovo će da se završi tako što oni da vode. Mislim, oni i sad vode, ali probat ćemo ovo da završimo. Ovo je dobro, samo da rukujemo ne odim napad. Kako ovo bilo dobro, nisam star player, ne znam što bilo. Dobro. Ovaj flash, kao primo. Nije baš najbolje odigrao, a i onako... El Primo uopšte nije za ovu mapu. Mislim, kad nađeš nekog, sve je dobar. Sad dok čekamo ovaj game, čekali smo game, ali ubite like na videu i subscribe. Ovo je baš super, ubili smo ovog ubili smo na početku ovog bula, ne znam što sam zaštekao volko, ubili smo bula, ja sam ubio Spike-a i Shelly-a. Odličan ulti sa njene strane, što je dobro, nema veze. Zašto štekam u zadnje vrijeme ovoliko? Ne znam ni sam.
dosta loše što imamo krova kao saradnika. Ovo je bilo baš loše, samo da nisam ispucao ulti i naravno da ga nisam ispucao, mislio sam da sam ga ispucao, ali nema veze, zaboravite što sam rekao. Dosta loš ulti sa ove sa strane Shelly, tako da sam ju ubio, što nije bilo teško i da, ubili su i oni mene. Ali, baš tako. Vode je 16.20, ja se ovdje zezam. Da, sve je super. I ovdje smo gotovi, tako da... Da li je moguće u zadnjoj sekundi? Nema veze. Mislim da smo dosta gubili za ovu epizodu. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi i... Ćao!